u vremenu kada svako od nas ima moć da jednim prstom uradi neverovatne stvari. Zato je lep ovaj svet. Eno sunca, eno hlad, tamo Dunav zlata pun, onda trava, a ovde žbun. Slavu pesmom ljulja lud, ja ga slušam i moj drug. Ovaj svet, ovaj svet, A1 je stigao. Dobrodošli u svet u kom jedan pravi razliku. A1, od tebe počinje.